Skoro da sam stigao, a ništa nisam prosuo. O, papago, šta se to događa? Ako bacim sad ovaj štrumfni prah, sebi ću stvoriti jedan čarobni štap. Uspeo sam, uspeo! Napravio sam čarobni štap. Hej, vraćaj se ovamo. Miruj, rekoh miruj! O, stavamo štrumfova, velikom štrumfu treba moja pomoć. Drži se, veliki štrumfe, stižem! Sad si moj! Evo me, veliki štrumfe! Hvala, trapo. Valjda. Šta se dešava? Upravo sam napravio čarobni štap putem drevne formule koju sam pozajmio od Homnibusa. Magični štap? A šta može da uradi? Da vrati sve u pređašnje stanje. Šta? Gledaj. Samo uperi štap i kažeš poštrumfaj. Jao, stavamo štrumfova. Sve je kao što je bilo pre. Tačno tako. Pored toga, štap može da učini i da stvari nestanu. Samo lupneš nešto i kažeš, odštrumpfni. O, čudesno, veliki štrumpe. E, gde si? Gde si? Jesi li odštrumpnuo? Izvini, trapo. To je jedina muka u vezi sa nestajanjem stvari. Nikad ne znaš gde će se opet pojaviti. Na toj sitnici treba još da poradim. Zavisli šta će sve ovaj štap moći da uradi za nas. Ostavit ću ga za sada u orman da bude na sigurnom. Sada moram da posjetim Homnibusa. Obećao sam mu da ću brzo vratiti formulu. Hoćeš sa mnom? Voleo bih, veliki štrumfe, ali moram da počistim ovaj nered. Da, trapo. To izgleda kao veliki posao. Znam. Ovo mogu da počistim za tri noka pomoću čarobnog štapa. Veliki štrumfe! O, bez toga, otišao je. Pa, sigurno ne bi imao ništa protiv da se ja poslužim štapom. Zar ne? Naravno da ne. Misliš? Ma naravno. Ne, a klanim se da ne bi imao ništa protiv. A čemu služe čarobni štapovi, jel? Šta? Pogrešao, Norman. Nadam se da je ovde. O, čarobni štap. Pa, kako ono ide? Naštrumfaj? Ne, uštrumfaj. Ne, ištrumfaj. Ne, poštrumfaj. Poštrumfaj! Wow! Ovo je sjajno. Nadam se da će dolovati na moje štrumferike. Poštrumfaj! Uspeo sam. Pomoću ovog štapa nikad više neću biti trapav. Znam da bi trebalo da ga vratim orman, ali prosto moram svima da ga pokažem. Ne mogu da odolim. O, čovete, svakim korakom korpa mi postaje sve teža. Ej, kefalo, štrumfeta! Šta je bilo, trapo? E, vidite šta imam. Zaustavio si nas da pogledamo štap. Ajdemo, štrumfeta. Ali, ovo je čarobni štap velikog štrumfa. Trapo, veliki štrumf nema čarobni štap. Samo Homnibus ima čarobni štap. Ali sada ga i veliki štrumf ima. I on radi sjajne stvari. Može da učini da stvari nestanu kad kažeš odštrumfni. Veliki štrumf stvarno ima čarobni štap. Trapo, kakva zbrka. Izvini, štrum. Jao, gde je štap? Ispustio sam ga. Izgubio sam čarobni štap velikog štrumfa. Jao, šta ću da mu kažem? Samo mu reci šta se desilo, trapo. Ali on i ne zna da sam ga uzeo. Trapo, vidi šta sam našla. Je li ovo čarobni štap? Jao, jeste. To je štap. Bolje da ga što pre vratiš velikom štrumfu, trapo. Hoću, što pre. I zapamti što veliki štrumf uvek kaže. Zna, hoću, zdravo. Ali stani, nisam još završio. La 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 la, la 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 la. Za lepte najbolje svež vazduh. O, šta je ovo? Štap za šetnju. I to za mene, čoveče. Baš lepo. Kad se samo pojavim u selu, bolje da prvo odem kući da se poštrumfam. U stomu štrumfova, opet sam čist. Kako je to moguće?
Što god bilo u pitanju, sad ne moram da brinem o svom izgledu. Veliki štrumfe, veliki štrumfe! O, dobro, nije kod kuće. Moram brže bolje da vratim štap. Da. Opet pogrešao Norman. Nema problema, samo treba da kažem... Paštrumfaj! Kažem paštrumfaj! Kažem paštrumfaj! Ne razumem. Pre radio. Ne razumem. Možda ovaj štap nije pravi. O bože, veliki štrumf. Nema vremena za razmišljenje, moram da požurim. Šta to bi? Trapo, zar nisi već počistio taj nered? Jesam veliki štrumfe, nisam veliki. Odmah ću poštrumfati to. Odlično. Za dlako. Kako ti se sviđa? Šta je to mazalo? Kako to misliš? To je moje najnovije remek djelo. Zove se štrumfeta na školjki. Nije loše, mazalo, nije loše. Zar ne misliš da bi bilo bolje slika licko na školjki? Licko na školjki? Ne, to ne valja. To nije moguće. Dobro, dobro. To je bio samo predlog. Samo sam hteo da poštrumfam. Šta mu boja? Moja slika nestala. Platno je čisto. A šta si to uradio? A nisam ništa uradio. Pa neko jeste. Moja slika nestala je, a trebalo mi je toliko vremena da je naslikam. I šta sad da radim? Veoma čudno. Pitam se da li ovaj štap ima neke veze sa tim. Ne. Ma besmislica. Ne. Njam, njam, štrumferike. Njupači, ja volim štrumferike. Njupači, ja volim zaustavite ga! Ti ga zaustavi! Idite po velikog štrumfa, on će znati šta treba da uradimo. Veliki štrumfe! Veliki štrumfe! Veliki štrumfe! Šta je bilo? Njupatija nam jede štrumferike! Ako ga ne zaustavimo, poješće sve! Šta da radimo, veliki štrumfe? Znam, upotrebit ću čarobni štap. Čarobni štap! Naravno, Gruberu, čarobni štap! Za mnom! Čekaj, čekaj, veliki štrumfe, si siguran? Možda postoji neki drugi način da otvoriš njupađu? Nemamo vremena, Trapo. Hajde! Ali veliki štrumfe... Tako? Uskoro će biti gotovo. Kuckalo, svuda te tražim. Hajde, molim te, pogledaj ovaj štap koji sam pronašao. Ponaša se vrlo čudno. Ne mogu sada. Moram da završim novu mašinu za pravljanje testa od štrumferika. Dođi kasnije. Gde li sam stavio zupčanik? Mašina za pravljanje testa od štrumferika? Pitao se koliko hleba može da poštrumfa. Šta? Šta si desilo? Uništio si moj izum. Ma nisam ja. U pitanju je ovaj štap. Štap! Štap! Licko, umalo da ispustim sva ova drva. Evo, izvoli, uzmi ovo. Maler me prati od kad ga imam. O, veliki štrumfe nije prestao da jede od kad je stigao. Moj čarobni štap će učiniti da njupađija nestane. Ali, veliki štrumfe, mislim da nije, da nije hoću. Njupađijo, odštrumfni. Zašto si udario njupađiju po prstu? Šta se ovde događa, Gruberu? Veliki štrumf je štapom pokušao da otera njupađiju. Čime? Jesi li dobro, veliki štrumfe? Dobro sam. Samo ne znam šta nije u redu sa mojim čarobnim štapom. Ja znam. Pa, kaži onda. Izvini, veliki štrumfe, ali trebao mi je štap da pokupim štrumferike, a onda je upao u potok i nisam znao da to nije pravi štap. Trapo! Šta je sa pravim štapom? Mora da je otplovio nizvodno. Trebalo je odmah da mi kažeš. Sada moramo da ga nađemo. Veliki štrumfe, danas sam pored potoka pronašao štap koji liči na taj koji ti držiš, samo što je pravio čudan zvuk. Da, kao otprilike... Gde je taj štap, Licko? Pa dao sam ga Gricku za potpalu. Za potpalu? Moramo da požurimo. Nadam se da nećemo zakasniti. Sufleo štrumferika, moj omiljeni slatki. Gricko! Jo! Gricko, šta si uradio s drvima za potpalu?
Iskoristio sam ih da ispečem sufle, o moj siroti sufle. Bojim se da ga više nema. Šta ćemo sada radimo, veliki štrumpfe? Veliki štrumpfe, vidi šta sam pronašao. To je čarobni štap. Izgleda kao čarobni štap. Slobodno ga uzmi, veliki štrumpfe. Prevelik je za moju pečnicu. Postoji samo jedan način. Proštrumfuj. Moj sufle! A moj čarobni štap! Moramo brzo da se vratimo na poljanu, ako još uvek postoji. Njupači, još derunju jedeš, što ne jedeš negde drugde? Njem, njem! Njupači, ja voli štrumferike. Štrumfeta, jesmo li zakasnili? Sam malo, veliki štrumfe, Njupači se sprema da nam obrsti poslednji žbun. Onda moram da požurim. Njupači, poštrumfaj! Pitam se gde li je otišao. Divnje! Jabuke! Divne jabuke! Njupađija voli divne jabuke! Dragi moji štrumpovi, da bih sprečio da čarobni štap padne u pogrešne ruke, odlučio sam da ga odnesem Homnibusu na čuvanje. Ali veliki štrumpe, ja ću ti ga rado pričuvati! Ne znam baš, Kefalo. A uveravam te, veliki štrumpe, ako šta bude kod mene, sve tvoje brige će poštrumpati! Veliki štrumpe! Kefalo! Pogledaj šta si uradio! Kao što si rekao, hajde da ga se otarasimo.